koja je sledeća etapa, kako su to planirali i do kada će to trajati? Ja sam Dejan Jovanović iz Beograda, kajak klub Srpski veslači. Ovde smo u Malom Zvorniku po 17. put na memorijalnoj regati Vitomir Dizdarević, Admiral Kuk ili Drinsko-Savskoj regati od Višegrada do Sremske Mitrovice. Krenuli smo iz Višegrada 1. maja, a 7. maja stižemo u Sremsku Mitrovicu na naš konačni cilj. To je ukupno negde oko 400 km preveslanih. Etapna mesta su Višegrad, Stari Brod, to je u Republici Srpskoj. Zatim smo prešli u Srbiju na Perućačkom jezeru. Tamo smo noćili, imali smo graničnu kontrolu. Posle toga smo išli do Rogačice, Lonjin kod Ljubovije i danas smo u Malom Zvorniku. Do sada smo imali loše vreme, može se reći, kiša nas je pratila, a sad evo ovde, hvala Bogu, u Malom Zvorniku je prvi dan sunčano i toplo i raspoloženje nam je mnogo bolje. Sutra se spuštamo, imamo etapu do Crne Bare, očekuje nas 70 km Drinom. Drina u ovom trenutku nepredvidiva, nije vam povoljno što je mutna? Prvi put za 17 godina da ja vidim ovakvu boju Drine, verovatno ko živi u ovim krajevima on je to i doživljavao, ali uvek je bila ona zelenika. Nepredvidljiva je ona uvek, mi smo iskusni kajakaši, ali naravno da poštujemo svaku vodu, svaku reku. Upravo sada smo završili taj jedan sastanak za sutrašnji dan, šta nas očekuje, da se ljudi pripreme. Uvek smo ovde dobrodošli u Malom Zvorniku, imamo odličan doček i uslove. Ovo su ovako neki uslovi koje doživljavamo i na drugim rekama, evropskim rekama da kažem, jer mi praktično ovde 80-ak ljudi koji su došli iz Nemačke, Austrije, Slovačke, Mađarske, Bugarske, Rumunije i naravno Srbije su učesnici jedne velike dunavske regate koja ide od Ingolštata u Nemačkoj do Crnog mora i traje skoro 3 meseca, a onda smo to preneli evo ovde i na Drinu i naši svi ti učesnici poznaju sva ta pravila i rado su došli ovde, a još da napomenem da smo na primjer pre jedno 4-5 godina ovde u Malom Zvorniku tek kada se otvorio renovirani hotel Royal Drina imali i konferenciju te dunavske regate u oktobru mesecu koja je vrlo uspešno realizovana. Hvala vam. Molim.